kako si? Ćao, evo, super posao emisije, malo smo se na brzinu presvukli, ali nadam se da ne smeta. Bila si učesnik Beovizije i jako si uspešno izvela pesmu Tražim te, se tako zove? Nemate, izvini. Pošto ga nema, ja ću da ga tražim sad, tako da nisi pogrešio. Pa čekaj, znači, ako ga tražiš, da li si ga našla, tog pravo? Pa našla sam, ali mislim da mi je dobro i ovako jedno vreme malo pauze. Mislim da svaka žena treba bude malo i sama, ne u vezi non stop, ja kapiram da je to okej. A umeđu vremenu neko traženje, pa... Ja ništa ne tražim, ako treba doći će samo, zaista. Veruj mi, kad tražiš, nikada ne nađeš to baš što si želeo. Moraš da pustiš, da dođe samo. Da li si zadovoljna plasmanom? Pa plasmanom, više sam zadovoljna reakcijom publike, reakcijom ljudi, reakcijom ljudi koji zaista se razumeju u muziku, a samo glasanje po sebi, mislim, stručan žiri za mene nije bio toliko nešto stručan, zato što, ali to bi mogo da kaže svako ko je očekivao mnogo, tako da meni su bitni utisci ljudi, utisci publike, utisci muzičara i jako sam zadovoljna. A zašto misliš da žiri nije bio stručan? Pa ne, stručni su, ne je Bože, mislim, oni su zaista ljudi stručni, ali ja mislim da nikada se ne zna ko će pobediti i da nikada ne postoje neke određene predispozicije, nego kako naleti u tom trenutku, kakve budu okolnosti, tako je to i dođe do pobednika, ali u ovom slučaju pobednik je neko koga svi stvarno mnogo volimo i ko je zasluženo dobio pobedu Konstrakta. Zaista divna i zaista na ovom takmičenju broj 1. A što misliš o priči? Ja znam više zato što ja sam očekivala sve 12, ali dobro, pošto nije bilo ja kao kažem da nije. Ali generalno, svi su oni stručni i sve je bilo na svom mestu, ali to zaista nikad ne znate. Svi su bili zaista kvalitetni muzičari, kvalitetne kompozicije, tako da sve to lutrije. Pojavile su se i neke priče u medijima. Aca Luka, svoj kolega, je govorio kako je takmičenje namešteno i to je otišlo predaleko, čak i do suda. Da li si čula za tako neke priče? Pa ne, mi smo svi bili tamo zajedno, on je očekivao čovek pobedu, on je zaista velika zvezda i kapiram zašto je on očekivao da bude on taj pobednik, ali nažalost nije, tako da otkud znam, mislim, ako on se bavi tim tužbama i tim svim, mislim da onda on ima neko opravdanje za to i ja totalno ne bi ulazila u tu priču. Dobro, okej. Kaži mi, bila si članica grupe Luna, da li se može čuješ sada sa Čedom Čvorkom? Pa da, mi smo drugari zaista od uvek, jer ja sam sporazumno, mislim, ja sam odlučila da izađem iz grupe, tako da sve te priče koje su bile nisu bile istinite, a s druge strane, mi smo od tada u dobrim odnosima i ja nikad nisam pitala njega da li bi ja, nisam nikad tražila pesme, ne znam, iz Lune, jer ja kapiram da ako ja nisam u toj grupi, zaista nema potrebe da pevam pesme te grupe, tako da i kad je to u pitanju da on meni nešto brani, da ovako, mislim da su to isto više onako nagađanje ljudi. A da li ste ti možda imali neki kontakt sa Kristinom Čanković, pošto ona je imala oprečne komentare o Čedi i pričala je kako je on na neki način maltretirao. Da li si se možda čula sa njom i kako to komentarišeš? To jeste stara priča, ali... Oživljava se s vremena na vreme. Ja sam nju upoznala jednom prilikom kada su oni bili sa onom sjajnim odnosima i to je bilo nakon njenog učešća u grupi, kako da već to nazovem, kada je ona napustila grupu. Tako da za to nisam baš upoznata u tu priču i u tu celu temu, da li su oni bili u nekom konfliktu, ali ko zna, mislim, to niko ne zna. Postoje neke stvari koje su između ljudi samo, tako da mi ostali možemo da nagađamo, ali ono što sam ja videla, bilo je zaista jedan prijateljski normalan odnos. Potpuno normalno. I koji su tvoji sledeći koraci u karijeri, da li u ovoj produkciji i šta planiraš dalje? Da li planiraš nešto da još više privučeš pažnju na sebe sada nakon Beovizije? Dobro bi došlo da se češće pojavljaš u mediji. Pa znate kako, ja zaista nisam pristalica nekog, tako ne znam, ugovora i određene samo jedne izdavačke kuće, što se je videlo. Možda je to bio neki rezultat i zbog toga sam možda napustila grupu kada mi neko kaže samo ovde i samo tu. Ja zaista više, ja to očigledno ne trpim. Tako da, ne znam, za sad samo pripremamo pesme, ne forsiramo ništa, nego da onako to sve samo od sebe legne, da bude prirodno, da meni legne onako pesma kako bi trebalo da bude i da zvuči najemotivnije, najiskrenije. Tako da samo je za sada rad na pesmama, a sve ostale stvari same se nameste zaista. Kaži mi, moramo samo se dotaknuti, ti imaš ćerkicu, koju, ako se ne varam, ti me ispravi, sama podižeš. Da li si u kontaktu sa bivšim mužem? Pa jesam, u kontaktu sam, ali pošto ja i moja Kjara, mislim, ja sam staratelj, Kjara.
Kiara, ja sam staratelj i živimo nas dve zajedno. Održavamo taj kontakt, ali onoliko koliko ona želi, koliko njoj to prija. Tako da zaista imamo neki zdrav odnos i ona zaista zdravo odrasta sa izborima koje ona eto, odlučuje ima. Tako da za sad smo zaista ok. I ja mislim da svaka osoba i žena mora da brine o svojoj deci u smislu da deca imaju ono što decu zaista čini srećnim i da zaista dobro proceni, pogotovo kad su te stvari u pitanju i nikada raditi nešto zato što bi kao trebalo ili neko nešto kaže. Ja zaista sa njom imam jako otvoren odnos. Ona je dete koje jako zna da kaže i pokaže šta želi, šta osjeća. Tako da, hvala Bogu, uopšte nemamo problema oko toga. Za sada sve dobro funkcioniše. I nisi u kontaktu sa njenim ocem? Ja sam čak u kontaktu sa svojim prvim dečkom ikada. A kamoli sa ocem deteta. Tako da, inače sa bivšim momcima... Da, ja sam neko ko uvek ostane ok, jer mislim da apsolutno je nepotrebno trošiti energiju na nešto što ne funkcioniše, a opet trošiti energiju da je to nešto što ne funkcioniše, mrziš ili ne znam, žališ ili samo sloboda, sloboda i to je to.